ser così un interview d'anime. Ja ne bilo. Ajde sad ja vrnu. Pa manje si, manje nisi zaslužio. Tako je. Nisam. Mamo koga? E tako Dijana radi, časna devojka. Tako. Da te neko hvata za zadnjicu, čista mira, ne provociraš nikog. Bolje imali. Tako je. Na njegov nivo. Sa Ivanom uhvatio je za zadnjicu, zamisliti to. Sram te bilo, Ivane. Sram te bilo, Ivane. Ko je to rekao? Ko je to rekao? Jesi, evo, ona je rekla da si uhvatio za zadnje. Mrš je, bem ti, ne bi ti to dupe pipnu u životu. Sram te bilo. Ženu, bre, kući imaš, bre. Bebo, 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 ja bi tebe jebo. Ja bi tebe jebo.